čoveče, ono, ispadne lopta, ne, pogodi nekog u nogu, on krene da... da nas sapunja, ozbiljno. Šta je s Dudom? Duda inače, ljudi, pomoćnik vodi, obrati se on, tu je malo, vano jedimo ton i šlifa kako to radi. Ovaj trening uzao on, to je dželi. Na kraju neko arlaukanje, pa trčanje, pa arlaukanje, pa da razlače neke kontre, 3-0. Pokrivili se! I mi se vraćamo, idemo u lift. Sad u liftu ostali Duda pokojni, Rašić ili možda je Teo, još neko bio sa mnom. I jednom momentu se ono kade, jer kaže, vratit će se oni meni, Savane. Ja sam šta je, baš mi je bilo ono, ostala enigma. Što on to rekao, kako je rekao, predam joj je, vratit će se oni meni, koji nije treningu bio, mi prebiram po glavi. Prođeš da se na internet da počitaš vesti, Dudi Ivković pobedi gol u Bogu.